U permakulturi je poznata ta ekogradnja i uopšte sama gradnja pasivne kuće. Šta znači upravo to gradnja pasivne kuće i koliku ulogu imaju materijali od kojih se gradi i šta permakultura daje, nudi i kao najbolje rješenje? Permakultura se bavi striktno samo funkcijom. Što znači samo gde je izolacija, gde je termomasa, gde je polupropusni sloj. Znači bavi se čisto analizom funkcija. Sad, izbor materijala nije uopšte ključan. Čovjek može da napravi pasivnu kuću sa sve veštačkim materijalima. Zorane, šta je ovo iza? I kakva je ovo divota i kakva je ovo bajka? Hvala ti baš. Pa ovo je plod nekih naših tu istraživanja u permakulturi. Spojili smo, da kažemo, nešto što sadrži te koeficijente i te procente, a nekako smo pokušali da zadovoljimo i neke estetske kriterijume koje mi, da kažem, posjedujemo. Viđao sam mnoge kuće, većinom u ekogradnji sa korištenjem blata, sjena, drveta. Ali ovo sa staklom, ova fantazija sa ovoliko stakla i baš da ulazi onako sunčeva svjetlost. Kako je bilo graditi ovo? Je li bilo teško, naporno? Koliko je bilo skupo, jeftino? Pa verovo ili ne, zapravo, evo to što je tebe najviše impresioniralo, ovo staklo, može se reći da je bio i lakši deo i jeftiniji za postavljanje. Evo konkretno u to vreme, sad današnje cene ja ne znam koliki su. A to staklo je postavljeno, ne znam nija, pred 4-5 godina. Koštalo me i staklo i ramovi za to staklo i sa montažom, sve to zajedno oko 1300 evra. Skoro pola kuće, znači mi je. A koliko god je materijal s gornje strane kuće, da kažemo, kad bi ga stavili ovako zbirno, možda jeftiniji, zapravo toliko rada, toliko dnevnica, toliko hrane, skuplje ispod. Da. To što se uglavnom grade prirodni materijali je zato što su zdraviji za život i jeftiniji za nabavku, da kažemo, i to je to. Nema drugog. To samo ljudi koji biraju te materijale su zdraviji za život i jeftinije. Ali ima i pasivnih kuća gde su korišćeni i veštački materijali i to stvarno nije važno. Nije, iako je naš izbor su prirodni materijali, ali ako ćemo da budemo pošteni, nisu materijali, da li su prirodni ili veštački, to nije ključno, nego je bitno gde je šta postavljeno, kao što je bitno da je na severu izolacija, jer sa te strane nam je hladno, sa juga je termomasa i polupropusni sloj kao staklo. To je važno. Sad, da li je recimo tvoja termomasa, da li je kamen, da li je zemlja, da li je beton, da li je mermer, da li je voda, da li je gvožđe, nije važno. Znači, termomasa može biti bilo šta, voda čak može biti, naravno, ali u suštini nije važno, ali bitno da je tu termomasa. Isto ovamo izolacija, da li je to sad balas lame, ili je to stirodur ili mineralna vuna, to stvarno nije važno. Bitno da je taj koeficijent izolacije koji je potreban za našu klimu. Koliko to ćemo na kursu. Primijetim da su materijali drvo, kamen, vidimo naravno staklo, unutra zemlja, sjeno. Jeste, pa materijali su u velikom procentu prirodni. Unutra je sve drvo i slama i krečni malter i zemlja, u smislu bez betona je. Jedino kompost toalet je rađen sa betonom, zato što je to ipak malo osjetljiva zona. Ne želim da tu sad vršim eksperimente ili da kod kompost toaleta prvenstveno je važna funkcija da bude besprekorna. A sad da li ima tu veštačkih materijala, ono stvarno mislim da nije presudno. Ali to je lični pristup. Ovo je kompost toalet, to je verzija koja, da kažemo da je unutra, međutim da se sve ono ostalo odvija vani. I to je verzija kompost toaleta gde ne moramo ipak da šetamo kofe svako malo, da kažem,
gde imamo minimalnu manipulaciju fekalijama. Ako ćemo pošteno. To je jedan od dva modela koji su na kursu provereni da su uspešni u praksi. Ja sam odabrao ovaj model zato što je ovaj model postavljen u jednom gradiću u Australiji, zaboravio sam mu ime, kao gradski WC u parku. I funkcioniše besprekorno. Znači, ja sam tad shvatio, ako on funkcioniše besprekorno u parku, gde razni ljudi koriste, onda apsolutno nema greške u privatnoj režiji. Nevjerovatno, sjajno izgleda, sjajno. Koliko ova kuća ima kvadrata? Pa ona u osnovi ima negde oko 125 kvadrati. Odete na neko imanje, moj cilj je, znači, da to postignem, da vi nemate nikakvu tremu, da odmah vam je jasno gde se ono nalazi u terenu, odmah da uočite njegove dobre, loše stvari, da vam to malo vremena treba. To je moj cilj. Ne uzima se za domaćinstvo imanje na vrhu brda. Nebitno, mislim, da li je strmije ili blaže. Iz prostog razloga, zato što je vrh brda granična oblast gde se zemlja dodiruje sa elementom vazduha. Mi ćemo kroz ovo da naučimo da sve te granične oblasti su oblasti i rizika i visokog prinosa. Znači, gde god se dve energije dodiruju, ako nije kontakt dobro sređen, bit će erozija, znači bit će šteta. A ako je dobro sređen, bit će prinos, znači bit će koristi. Vi ako imate sad kuću na vrhu brda, to znači da sva energija koja može da dođe do te kuće je samo ona što pada s neba direktno na nju. Znači, recimo, jedina voda koja je tu na raspolaganju je samo ona koja pada direktno na nju, na krov. Sve drugo, znači, moralo bi da se pumpa. Apsurdno malo. Znači, to je, recimo, za vodu tačka sa najmanjom energijom. Znači, tu nećeš da postaviš. Druga nepovoljna situacija, ne postavlja se kuća ni u skrozu dno doline. To je pa zona gde se dolazi do interakcije sa sledećom energijom voda. Znači, dno doline je intenzivna voda. Dobro. Ok. Krećemo od prvog modela. Vidim da će ovako biti sporo. Idemo od prvog modela da objasnimo. Pa ćemo onda da objasnimo zašto je gde šta. Da li se ovo može nazvati pasivnom kućom po permakulturi? Može. To sam htio čuti. Jeste, ovo po svim parametrima, parametri koje ja koristim su parametri od Mollisona i od Lotona koji se malo razlikuju. I koristim parametre od Michael Reynoldsa, to je ovaj Earthship, gde su dali koeficijente i procente stakla u odnosu, neko je dao u odnosu na spoljnu površinu, neko u odnosu na površinu patosa unutra. Da kažem, ja zadovoljavam po oba dva kriterijuma, tako da očekujem da što se toga tiče će to biti dobro. A vidjet ćemo ostalo kad završimo, Bože zdravlje, ove godine daćemo sve od sebe. Kolika je prednost života u pasivnoj kući i šta ta pasivna kuća zapravo radi? Šta je to pasivna kuća? Pasivna kuća je kuća u koju je leti prijatno za boravak, znači sveže, bez dodatnog klima uređaja. I potpuno pasivna kuća je ona koja zimi je udobno za boravak, čak i ako vatra ne gori. Eto, to je. Znači, ako su ta dva ispunjena, onda je 100% je pasivna kuća. I ja sam u jednom snimku gledao, ne znam da li sam ga našao kao otvoren na YouTube ili je deo obuke bio, od jednog kanadskog bračnog para, oni troje dece. Oni su napravili pasivnu kuću koja je prilagođena za njihovu geografsku širinu i možda su nešto malo čak preko toga išli. Što može. Uglavnom, oni su imali tu kamin u kući, ali, kaže, pale ga samo za Božić i ono zbog atmosfere i ovo. Imaju troje dece, znači ne radi se o nekim Robinzonima, a inače ne lože ni na minus 35. Stvarno? Da, stvarno. Možda možete nađi i naći ćemo. U svakom slučaju, to je kriterijum. Sad ne treba on sad nešto to da dokazuje. Ako njega je prijatno u kući, napolje je minus 35, on ne mora da loži, deca su okej unutra. Ja kažem, to je dobra kuća. Da. Svaka druga kuća koja kad dođe hladno,
mora da se loži, ok, ako mora puno da se loži, nije baš dobro. Ako treba da se drveće seče da bi ti tu opstao, onda molim te, menjaj stil ili idi odatle. Jasno. Tu je isto permakultura vrlo jasna, jel? Jeste. Koliko sunčeve svjetlosti ulazi ovdje? Da li je previše stakla? Kako je riješen ulaz sunca, odnosno toplotne energije u toku ljeta? Pa u toku leta vrlo malo, kada je najstrmije sunce, 70 stepeni je to u našoj klimi, onda otprilike samo hvata malo ovdje unutrašnjost ovog zida, što moguće kad dodamo oluke da će i to biti pokriveno. Ali u slučaju da tokom operacije kuće mi otkrijemo da jug će uvek biti vruć leti, da ako otkrijemo da je možda previše, onda se prosto ovdje dodaju par penjačica ili nešto čemu će tokom zime da otpadne lišće. Tako da malo pojačamo. Nije neka velika drama da se malo koriguje. Bitno je ono suštinski da nije izloženo letnjem suncu, a da hvata što više zimskog. To je ono kao suština. Da. Tu sad naravno gledaju se malo uglovi, ali suština je to. Vidimo unutra jedan vrlo zanimljiv i velik dimnjak. Za koju peć? Kako će se ovo grijati? Pa napravit ćemo raketnu peć, zato smo uzeli ovako veliki dimnjak, jer treba veći malo presek. Za tu raketnu, a odabrali smo sa 2 zida. Ipak je ovo kuća od slame i ipak ne možemo da rizikujemo sa nečim, da negdje mi neki plamen nešto vremenom. Tako, eto, što se tiče dimnjaka, idemo na onaj top notch. Nismo mogli da improvizujemo prosto. Jasno. A raketna peć, odakle, htjeli ste još nešto reći? To je to. A raketna peć, odakle je uopšte ta ideja i da li ste već primjenjivali raketnu peć za ogrjev? Ne, nismo za grejanje kuće. Radili smo jednu eksperimentalnu kada smo pri vrhu brda krenuli sa ovom zajedničkom konstrukcijom, da kažem. Radili smo te neke modele i merili smo neke temperature. Znači, mi smo sa ciglama i blatom otprilike dobili konstrukciju koja je davala 800-900 stepeni. Što znači precizno izgrađeno, stvarno stoji da će da postigne tih 1000 do 1200 stepeni. Znači da se dobije to maksimalno sagorevanje, maksimalno iskorišćenje energije koja je u drvetu. Da. Znamo za raketnu peć da se može da se ogrjev može poslužiti grane obične, otpaci, ali i cjepanice obične. Da li jedna raketna peć zaista može pokriti cijelu ovu kuću, 120 metara kvadratnih, da bude stvarno prijatno, fino, toplo? Po onome što znamo iz knjiga, što se kaže iz onog, da, ona ima kapacitet preko te kvadrature, pogotovo s ovom konstrukcijom više nego dovoljna. Model koji smo mi odabrali, to sam vidio na jednoj farmi koji mi se dopao mi se model, to je taj batch box koji nije otvoren pa sa grančicama, nego ima staklena vrata gdje ti ubaciš i zatvoriš. To je još ljepše. Jeste, to je po jednom holandskom inženjeru urađeno. I kontaktirao sam te ljude i dali su mi precizne mere, kaže oni su platili plan, tako da imamo precizne mere šta radimo. Odlično. Biću srećan da i to vidim i da i to možda snimim kad dođe vrijeme. Bože zdravlje. Jeste. Vidimo stakla i vidimo moje oduševljenje, naravno. Ali tek sad sam još više oduševljen. Evo sad sam čuo da će ovo zapravo biti jedan staklenik sa nekoliko aleja različitih, ali i sa par stolica, možda foteljicom, možda kadom. Klupa. Šta još, evo baš može još neko pojašnjenje kako će se ovaj prostor najbolje iskoristiti i zbog sunca i u skladu sa kućom? Pa evo otprilike da tačno kažemo otprilike kako će to biti. Znači ovdje uz ovo staklo, otprilike odavde do kraja tamo skroz, u širini otprilike oko pola metra širina leje. Biće leja za pretežno začinsko i za začinsko, uglavnom začinsko, možda nešto na granici naše klime. Možemo da zađemo nešto malo do subtropske, nešto malo. Ali u suštini začinsko
i možda preko zime će moći zelena salata i tako dalje, ili za pravljenje rasada za glavnu baštu. Znači, to je prostor za to. S ove strane ćemo da imamo par, možda ovako okruglih ili ovalnih leja, koje ćemo ili za neku proizvodnju, ili za neku... Planiramo možda onu jednu bananu što hoće u našim, ona mala neka banana koja može... Znači, to će i bit će mesto za sedenje, zato što je proleće i jesen, ovde će biti fantastično. O da, uz ovakav pogled. A ovaj deo konkretno sad ovde na kraju, pošto je tu, da kažem, spavača, ovde će biti tuš, ovde će biti mesto za jutarnju kafu, tako da ćemo ovde imati pristup do stakla. Samo ovde neće biti leje, zato što hoćemo ono ujutru da možemo da budemo, eto to ćoše je kao, gde će biti samo neke leje sa cvećem i to sa onim vrstama koje služe za pročišćenje vode iz tuša. Da ne ulazimo dalje u detalje, otprilike tako. Da, sjajno. Zorane, šta da kažem, želim svu sreću dalje u radu, da ove godine se ova divna kuća, bajkovita kuća, završi. Da li možda imate još nešto reći vezano za kuću, izgradnju, kurs, permakulturu, bilo šta? Pa, mnogo više od ovog što smo sad, bavit ćemo se tim detaljima na kursu, stvarno. Tako da će svako moći da napravi ovakvu, sličnu, kakvu god ono da bere kuću, ali da bude pasivna. Eto, to je. Zorane, hvala puno još jednom. I pozdrav za sve tvoje gledalce i slušalce.